Ovo je piletina u paradajz sosu na Sarpijev način. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog video recepta i uživaj u istom. Evo šta nam je potrebno za današnji recept. Imamo 2 bataka i 2 karabataka. Imamo jednu glavicu crnog luka, imamo paradajz sok, imamo suvi začin, imamo slatku papriku, imamo mešavinu bibera, imamo maslinovo ulje ili obično ulje koje imate, imamo jednu posudu gdje ćemo to dopržimo, imamo malo maslac smo ubacili. Prvo što ćemo da radimo, začinit ćemo ovo meso. Znači stavit ćemo bibera, pobiberit ćemo ga. Ja ću staviti suvog začina i prelit ćemo malo sa maslinovim uljem. To ćemo sve lepo da utrljamo. Sada ćemo da iseckamo crni luk na kockice, onako klasika, standardno. Evo kada smo iseckali crni luk, idemo da pržimo ovo meso. Evo stavio sam maslac sa malo maslinovog ulja da se istopi. I sada ću da ubacim piletinu da se malo proprži. Smanjite vatru, nemojte na najjačoj vatri. Kratko ćemo propržiti sa obe strane. Evo ovako. Evo sada ćemo ovo meso da izvadimo na tanjer. Kad se ovako zarumenilo sa svih strana, znači ono je na pola spremljeno. Sada ćemo u ovu masnoću da ubacimo ovaj luk koji smo iseckali. I njega ćemo kratko da propržimo. Evo nakon bukvalno 2 minuta luk se lepo već propržio, ubacit ćemo slatku papriku u ovo. I ubacit ćemo malo brašna. Kako pravite zaprašku. To ćemo kratko da promešamo. Sada ćemo u to da ubacimo 2 decilitra soka od paradajza i dodat ćemo malo vode. Kao otprilike kad pravite ćufte. Sada ćemo da vratimo meso u ovaj tiganj, u ovaj sos od paradajza. I dok se ovo krčka, za to vreme ćemo pripremiti ili neku testeninu. Ja ću vam prilikom praviti pire krompir, onaj instant iz kesice. Sada ćemo ovo da poklopimo i da pustimo da se krčka jedno 15-20 minuta. Po potrebi dodajte malo vode, nemojte da vam izgori. Ovdje ćemo sad dodati beli luk u prahu ili u granulama, i ako imate sveži još bolje. Još ćemo posoliti, ali probajte. I ovo sad kuvamo dok se piletina ne skuva i dok se ovaj sos ne zgusne. Po potrebi dodajte još vode ako vam bude trebalo. Sad ćemo da dinstamo narednih jedno 15-20 minuta. Dok se piletina dinsta, ovdje ćemo da spremimo ovaj instant pire krompir. Znači ovo je ono pakovanje 120 grama za pola litre vode. Ja sam to prepolovio zato što spremam za 2 osobe. Znači ovdje ima 250 ml vode, pola kašikice soli, dodat ćemo u vodu
Sačekat ćemo da to provri. Vi na svakoj kutiji ili kesici tog instant pire krompira imate uputstvo. Znači ja sam prepolovio samo znači sastojke, stavit ću pola ove kesice, stavit ću pola vode, pola mleka, pola soli, tako da spremam samo pola pakovanja. Evo, voda je provrela, sada ću u to da sipam pola ovog pirea, znači pola ove kesice. U to ćemo da dodamo malo maslaca i to ćemo sve lepo da ugasimo sad vatru i da promešamo. Znači ovo više ne kuvamo. Evo, znači da upije svu tečnost i sada ćemo u to da ulijemo mleko, ovako, pola šolje mleka i to ćemo samo da mešamo. Možete i mikserom, ali nema potrebe da prljate mikser, ovako možete laganom kašikom. Ja volim i u pire krompir da dodam malo bibera, tako da ću sad da dodam malo bibera. I mešate dok ne dobijete željenu gustinu. Ja, napravili smo prilog. Piletina se i dalje krčka. Ajmo da vidimo kako napreduje piletina. Da okrenemo malo. Evo ovako, mekano je. Poprilično sad ću da otklopim ovo da bi se zgusnulo ovaj sos. Dodao sam bio malo vode još. Neka se sad ovako kuva dok se ovaj sos ne zgusne i to će biti to. Sad možete da probate, ako vam nije dovoljno slano vi dodajte još soli. Ja ću dodati još malo belog luka, pošto se to kuvanjem, dinstanjem gubi. Dodat ću peršuna. Znači ovo bukvalno imamo još malo. Evo, nakon 20 minuta krčkanja ovaj sos se zgusnuo kako meni odgovara i sada ćemo ovu piletinu da poslužimo. Evo, pogledajte kako je to lepo ispalo. Možete jesti sa testeninom. Ovom prilikom sam ja napravio pire krompir, a kuvam i testeninu za ćerku. Evo, sada ću da izvadim jedan komad, jedan karabatak, da vidite kako je to lepo ispalo. Stavit ću malo sosa. Evo da vidite kako izgleda poslužano, ovo je sa pire krompirom, a ćerka voli više makarone, ovo je sa makaronama. Ako vam se svidao ovaj recept, lupite like, komentarišite nešto, podelite, recite mi odakle me gledate, tako pomožete rad moga kanala. Vidimo se u nekom sljedećem video receptu, puno pozdrava od Sarpija.